Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak sa procentima. Imamo broj A i broj B. Broj A se povećava za 50%, broj B se povećava za nepoznat broj procenata i onda kad pomnožimo tako povećane brojeve A i B, ispada da je njihov proizvod za 80% veći nego da smo množili ta dva broja A i B pre povećanja njihovih vrednosti. Dakle, čitam ovde prvu rečenicu i kaže da nam se broj A povećao za 50%. Znači sam taj broj A je bio 100% samog sebe. Sad kad se on povećao za 50%, on je sad, njegova vrednost je 150% od A. Sad to 150% možemo na primjer u obliku razlomka da napišemo kao 150 kroz 100, odmenjamo sa puta. Znači, nova vrednost ovog A je 150 kroz 100 puta A. A da vidimo kako se povećao broj B. Broj B je bio 100% samog sebe, pa smo mu dodali neko novo povećanje od 5%. Kako to sad možemo da napišemo? Pa ovde smo ovaj taj procenat od 150 pisali kao 150 kroz 100, tako da ćemo ovde ovo 100 plus P da pišemo kao 100 plus P, pa kroz 100 od broja B, znači bit će puta B. I šta dobijamo? Dobijamo kad ova dva broja pomnožimo, ovaj i ovaj, ajmo, ja ću to ovde da izmnožim, znači imamo 150 kroz 100 puta A, puta 100 plus B kroz 100 puta B, treba da bude jednako 80% povećanja tog proizvoda A i B. Znači kad povećamo 80% i dodamo novih 100, to će biti 180% od A puta B. Dobra stvar je što A i B možemo sa leve i desne strane da pokratimo i praktično dobijamo jednačinu koja je nepoznata po ovom slovu P. Šta još može da se skrati? Možemo da skratimo recimo ovo 150 i 100 možemo da skratimo sa 50, dole će ostati 2, gore će ostati 3. Imamo da je 3 puta 100 plus P kroz, ovde imamo 100 puta 2, to je 200, da je jednako 180 kroz 100. Smetaju nam ovde ovi razlomci, pa ajmo da pomnožimo celu jednačinu sa 200 kako bismo skinuli te razlomke. Znači imali bismo 200 puta 3 puta 100 plus P, pa sve to kroz 200, da je jednako 200 puta 180 kroz 200. Skratimo ovde kroz 100, pardon. Skratimo ovde 200 i 100 sa 100, ovde ostane 1, ovde 2, i ovde skratimo 200 i 200 sa 1, ovde ostane 1, ovde 1. Dakle, dobijemo jednačinu 3 puta 100 plus P, da je jednako 2 puta 180, odnosno 3 puta 100, to je 300, znači 300 plus 3 puta 5, to je 3P, da je jednako 2 puta 180, to je 360. Ajmo, nastavit ćemo zadatak ovde. Dakle, dobijamo da je 3P jednako 360 minus 300. 3P će biti jednako 60, podelimo celu jednačinu sa 3. P će biti jednako 60 podeljeno sa 3, odnosno P će biti jednako 20. Znači, taj broj koji nam je bio nepoznat, za koliko procenata je povećan broj B, je zapravo broj 20. Zaokružujemo kao tačan odgovor rešenje pod A20. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.